Postoji izreka, razume se ko prase u kase. E, da vas više za nos ne vuku i da najlakše rešite vašu muku, za mirnu savest i miran san, zna se. Tehničar, najbolje fiskalne kase, isporučuju odmah po uplatu, plus ekskluziva. Priznaju vaše već sklopljene ugovore. Pozovite i dogovorite 018 33 23 77.